krugovi, biseri rasuti po celom svetu. Ja sam selica, pa ih ponekad sretnem u letu. Da li je to sudbina, ili ko zna šta li je? Dobar dan. Dobar dan. 1. aprila je na Facebooku širena neka šala koju su neki shvatili ozbiljno, a to je da Švedska odobrava naše dozvole, vozačke dozvole. I to je učinilo da smo mi rešili da kontaktiramo ambasadu i da pitamo šta se događa po tom slučaju. Dobro, nismo mi sad ispali zašto da smo naseli na te... Mi nismo naseli, ali ima koji jesu i koji su se strašno uvredili jer jednostavno utiče na posao. Ovde u Švedskoj, znači, ovakva je situacija. Znači, trenutno da kažemo kakva je situacija. Situacija je takva da kad čovjek dođe u Švedsku, odnosno kad se naseli, kad dođe turistički, važi mu vozačka dozvola, normalno, srpska, odnosno internacionalna, koja je izdata u Srbiji, recimo, ili u nekoj drugoj zemlji, odnosno bivše Jugoslavije, jel tako? Osim Hrvatske. Hrvatske dozvole su važne i važeće i u Švedskoj, pošto su oni u Europskoj uniji. Isto tako i slovenačke. Međutim, iz Srbije, Bosne, Crne Gore ili neke druge zemlje van Europske unije, kad se neko naseli u Švedsku, znači kad dobije boravišnu dozvolu, ima pravo godinu dana da vozi sa tom vozačkom dozvolom. A nakon toga mora da ima Švedsku. Šta to znači? Znači da ima godinu dana fore da jednostavno... pa može se vozaju među vremenu da položi za švedsku vozačku dozvolu. Ne mogu da se prevedu, nažalost. Mnogi pokušavaju to da muvaju neki način, pa da uzmu neku poljsku, pošto u nekim zemljama su, Europske unije su naše dozvole važeće, da je recimo zamenja, mislim, Nemačka, Italija i Španija su odobrile naše dozvole, međutim, Švedska nije. Švedska ima po zakonu, znači u Švedskoj po zakonu čovjek ima pravo godinu dana samo da vozi i mora da zameni za švedsku vozačku dozvolu. Mi smo pitali onda ambasadu, jednostavno postavili smo pitanje da li rade nešto po tom slučaju i rekli su nam da rade, da redovno kontrolišu, da redovno pitaju, kontaktiraju švedske vlasti, odnosno Transport Styrelsen. I poslednji odgovor su dobili da se situacija nije promenila, već da i dalje važi isto, da u Švedskoj važe samo, odnosno mogu se prevedu vozačke dozvole u okviru Europske unije, plus Švajcarska i Japan. Da. Nijedna druga, iz nijedne druge zemlje izdate vozačke dozvole ne mogu da se zamene za švedske. Tačno tako. To je to, to je odgovor, jednostavno. Znači, mora da se polaže. Imate na internetu, imate u grupama, Facebooku, način, pomoć kako se polaže za švedsku vozačku dozvolu. U principu nije to toliki bauk, pa sad polagao čovjek i više puta, nema veze, ima čak i na našem jeziku, ako je teško čovjeku da polaže na švedsku, može da polaže na našem jeziku. Mada je, ja sam, sećam se, jednom probao da se testiram na nekom srpskom, ali to je toliko meni bilo nerazumno, oni su to provodili neke te zvanične izraze, da ja nisam razumeo šta to znači, pa sam ipak položio na švedsku. U svakom slučaju, ja znam da na Facebooku, ja i Alek znam da na Facebooku imaju i peticije, i nemojte odustajati od tih peticija, treba, ja se slažem da sve te naše bivše države, bivše Jugoslavije, trebaju da imaju priznate vozačke dozvole, bez obzira na EU, pogotovo kad ljudi dolaze, a znamo koliko je ljudi došlo zadnjih par godina u Švedsku, koji su profesionalni vozači i sad odjednom dođu ili zbog posla, ili dođu zbog ljubavi, i onda se dođu pred svršen čin da im se ne priznaje njihova vozačka dozvola. Radili su recimo 20 godina kao profesionalni vozači, a u Švedskoj je u stvari deficit tih profesionalnih vozača. Mi ovde imamo zvanični, zato ja gledam ovako, vi ne vidite, ali ja imam ispisane odgovore. Ovaj švedski odgovor mi se, baš mi je hladan. Švedski odgovor je jedna rečenica, bukvalno. Znači, nema novih odluka u promenama, nema nikakvih promena što se tiče srpskih vozačkih dozvola. Ali,
znam da ambasada radi na tome, da vrši pritisak, a trebali bi mi kao ljudi, znači da potpisujemo peticije, da se priznaju vozačke dozvole, jer ja ne znam zašto, mislim, oni to toliko ko da je ne znam šta, mislim. Ako znaš da voziš u Srbiji, u Makedoniji, ali ne znam da znaš... To je veliki problem za mnoge ljude, znači posebno ove koje su, jer ovde zaista deficit, nema vozača ovih kamiona, nema vozača autobusa, fali vozača, isto koliko što fali u nekim drugim zemljama, tako i ovde. Profesionalni vozača fali u ovoj zemlji. Tačno tako. Postoje dve peticije, jedna je peticija za priznavanje srpske vozačke dozvole, druga je peticija za priznavanje makedonske vozačke dozvole, potpisite jedno i drugu, ne znam šta da vam kažem. Đorđe, znam da je povukao tu peticiju pre par meseci, uglavnom. Valja probati, treba proširiti to što više, da eto, ako znamo da jedna ambasada, ja verujem da joj ostale ambasade vrše te pregovore. Dobro, ali oni ne mogu da vrše pritisak na isti način koliko mi možemo vršiti pritisak. Znači, pogotovo mi koji smo državljani ove zemlje, možemo da tražimo se zakon izmeni, jer po zakonu, znači, važi to je jednostavno, to je veoma četvrtasto i priznaju se samo vozačke dozvole Evropske unije plus Švajcarske i Japana. Da. Japana od svih zemalja. Da, baš se sad Japana... Da nam je, ko je Japan bliži Švedskoj, ko da ima Japanaca, ne znam koliko, da, koji se sele u Švedsku. Da, mislim, ako dođe da. Jedan, tri godine. Nije to bitno. Bitno je to da jedino, znači možemo se nadamo da se zakon zameni preko noći, a to je, mislim, veoma, što ja kažem... Pa nije nemoguće. Nije nemoguće, sve ali je... Sve je moguće ako... Verovatnoća ako... minimalna. Druga stvar je da te zemlje uđu u Evropsku uniju. Pa ne, ja sam realista. Drugi način je da te zemlje uđu u Evropsku uniju. Tako da kad uđu u Evropsku uniju, onda će biti mnogo lakše. Znači, vozačke dozvole mogu se zamene ovako. Kad su rekli Srbiji 2026. Pa za jedno 5-10 godina. 26. Boga mi. Pa onda ove ostale države, mislim, bit će to o tom potom. Što bi rekli kada druga zemlja napuste Evropsku uniju. onda ćemo mi da osnovimo našu. U svakom slučaju, prvo, zahvalnost za ove mailove, što ih imamo u rukama. Evo vidite, sad ću ja to da, pošto ne mogu da pokažem ko je to poslao, da, moram, ne mogu da pokažem. Znači, nećemo da pokazujemo. Ne mogu tačno da pokažem, ali... Dobili smo informaciju iz ambasade. Iz ambasade smo dobili informaciju, puno hvala na ovome, jako brzo. Ambasada Srbije, koliko vidimo tu, da oni imaju stalne kontakte ne samo sa Transportirala se, nego i sa svim ostalim, šta su nam napisali to, da ćemo da vidimo. U svakom slučaju vršite pritisak na parlamentaričare iz vaše kraja, pošaljite im mail jednostavno, potpisujte peticije i šta da radimo, tako je kako je. Stavit ćemo peticije, ali tako? Možemo da okačimo i peticije, da. Okačit ćemo peticije. Link. Vi što ste odgovorni za to, preuzimajte odgovornost za te peticije, a ljudi, potpisujte. Toliko. Toliko za danas. Toliko za večeras. Hvala i doviđenja. Ćao.